Broj 1. Odlučite tačno šta želite i budite konkretni. Najvažniji razlog za neuspeh u ostvarivanju ciljeva je to što ciljevi nisu jasni. Morate da budete toliko konkretni, kaže Einstein inače, vaš cilj mora da bude toliko jasan da možete da ga objasnite šestogodišnjem detetu, a šestogodišnje dete mora da ga jasno razume da može da objasni drugom šestogodišnjem detetu, a da taj šestogodišnjak ode kući i objasni ocu i da otac može da razume cilj. Cilj bi morao da bude toliko jasan da ga razume šestogodišnjak. Ako ne možete da objasnite taj cilj šestogodišnjaku, to znači da ga vi ni sami ne shvatate. Iako da biste razumeli cilj, morate da ga zapišete. Ne možete razumeti bilo šta ako ne možete taj cilj da zapišete. 97% odraslih nemaju zapisane ciljeve. To je zaista zastrašujuće. Zamislite da možete zaraditi 10, 20, 30 puta više nego danas. Sve što treba da uradite je da zapišete. Ljudi kažu, ne moram da zapišem, sve mi je u glavi, sve mi je ovde. Ne moram ništa da zapisujem. Naježim se kad pomislim na to. Ali, dakle, odlučite šta želite i broj dva je da to zapišete i da sve to mora da bude merljivo. Baš kao i najvažnije uslove za izgradnju uspešnog biznisa, zapisati ono što želite i stavite neku brojku. Nemojte da vas plaši to ako je brojka nije precizna, tačno, uvek možete da promenite cilj kasnije, ali svejedno, zapišite i stavite sve u brojke. Tako da šestogodišnje dete može da vam kaže koliko ste blizu ostvarenju cilja. Zamislite da kažete šestogodišnjaku, to je moj cilj, a on vas onda pita koliko ste blizu cilja i koju brojku koristite biste to izmerili. To je jako bitno. Nemojte nikada reći sve mi je u glavi, nema problema. Svaki put kada čujem da to neko kaže, a čuo sam to 40, 50 godina slušam to isto, ta osoba je neuspešna. I ta osoba će biti neuspešna i 10, 20 godina kasnije. Neće nikada uspeti ako stalno kaže ne, sve mi je u glavi, ne moram da pišem.